Daj, da pročita Zoka vremensku. U tvom stilu, onako. I da se javljamo sa Zoko, da ne uzimo vreme, da nas ne ubije Zoka. Stvarno. Da se ozbiljim. U tvom stilu, vremensku, onako. Da se ozbiljim. Gde si ti, jeli? Što te nema, koka ne? Šta se cepaš ko mi na brašno? Šta ti je? Gde si? Gde je Jelenko, moje pivce? Čekaj ovako. Znači, vremenska prognoza... Šta je rock ili pop karta? Ne biti ozbe, majke. Evo i za tebe. Evo i za tebe. A, moram ono kao pravi da se vidi. E, treba li da pokazujem ono kao... Kako hoćeš. Možeš i nogom. U Srbiji će danas vreme biti svežije i vetrovito. Normalno, to smo već rekli. Mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, dok se sredinom dana očekuje razvedravanje. Bože, hvala ti. Šta piše bre? A duvaće umeren do jak severni i severozapadni vetar, koji će uveče oslabiti. Oslabi, brate, oči nam izvadi. Najniža temperatura će biti od 12 do 17 stepeni, a najviša od 19 do 20, taman 20 stepeni. U Beogradu će vreme biti pretežno sunčano, svežije, vetrovito. Najniža temperatura oko 13 stepeni, a najviša oko 12 stepeni. Celzijusa. Ovaj, taj Celzijus, evar, kako nas šeta, od 13 do ovog do onog. Ko je zajebani, Celzijus ili Fahrenheit? Za mene je Hegel. Što se tiče dalje prognoze dugoročne, bit će promenljivo, ali kažu da od one nedelje tamo nastaje. Inače, imat ćemo pakleno leto, gledala sam dugoročnu prognozu. Je li vam dosta? Da. Dosta, Zoko! Hvala idem ti, Zoko! Idem kući, čekaju me Rumuni što si bila danas sa nama gost. Želimo ti svu sreću, uskoro će Zoka biti ponovo sa nama, a mi idemo na jedan... Ljudi, samo da kažem, ajde, Boro, na jedan, na dva, čekaj, čuti. Hvala svima na pozdravima, puno vas volim. Vidimo se uskoro, spremam ovu pesmu, možda neću kafanu, idem na neko drugo mesto. Na neko drugo mesto. Tako je, idemo na Zokin. Ostanite uz ne ono, ne gledam ti ja to, nego gledam ti ja to. Hvala svima na pozdravima. Gledamo svi to, a gledamo i drugi deo Zokinih klipova. I budite dobri, seme vam jebem krvavo. Reći, idemo na Zokin pregled, još jedno da vidimo. Hvala Zoko, kraljice. Poneću kući telefon, treba mi roze. Može.